Ja sam Carlos i dolazim iz Meksika. Posle jedne turističke posete Srbiji, rešio sam da se preselim u ovu prelepu zemlju. Ovde živim od 2015. godine. Naučio sam srpski jezik i tek sam počeo da otkrivam bogatstvo srpske kulture. Welcome to the Balkans! Bienvenidos a los Balkanes! Miša obilazi Kragujevac, ali ne i Carlos. U prošloj epizodi stigao sam u staru srpsku prestonicu i visar Šumadije, Kragujevac. Odspavao sam u Zelengori i doručkovao u Balkanu, obišao istorijsko jezgro, pio rakiju sa zlatom i čitao naglas u biblioteci. Danas ću obići legendarnu zastavu, obići ću mesto najznačajnijih odluka Kneževine Srbije, imaću ludačku vožnju legendarnim fićom. Pokazat će mi kako se čuva srpska tradicija, a okusit ću najbolje vino i rakiju. Pored duge i burne istorije, Kragujevac je i rodno mesto mnogih poznatih ljudi koji su zadužili Srbiju. Ovde su rođeni braća Kneševi Milan i Mihajlo, predsednik vlade i namesnik Jovan Ristić, vojvoda Radomir Putnik, arheolog Dragoslav Zrejović, kompozitorka Ljubica Marić, glumci Mija Aleksić i Dragomir Bojanički Idra, pevačice Jelena Tomašević i Marija Šerifović i mnogi drugi, za koje je ova emisija prekratka da ih sve pomenem. Autonomija je bila veliki korak za mladu kneževinu Srbiju, ali ubrzo je postalo jasno da će morati da proizvodi sobstveno naoružanje, ako želi da se sačuva. Tako je 1853. godine u Kragujevcu osnovana Topolivnica, a tada niko nije ni mogao slutiti da će se razviti u jednu od najvećih i najpoznatijih srpskih fabrika, Zastavu. Ovde se sahuktala prva parna mašina i zasvetljela prva sijalica u Srbiji. Fabrika oružja je proizvodila i autentične srpske izume i delila sudbinu vojske u oslobodilačkim ratovima protiv Osmanlija i u ova svetska rata. Imposantna izložba od preko 5500 predmeta svedoči o neverovatnoj istoriji Zastave, koja je danas brend Srbije i čije oružje i municiju koriste lovci i vojske na svim kontinentima. U prošloj epizodi predstavio sam vam prvu crkvu koju je izgradio knez Miloš, ali nisam vam otkrio sve o njoj. U porti crkve, sve do polovine 19. veka, održavale su se sve srpske skupštine. I u sklopu svega toga nalazi se i stara skupština koja je pravljena 1859. godine. Sve do te godine narodne skupštine su ovde održavane na otvorenom. Tu su stvarno? Da, tu su se skupštinari obraćali Milošu, Miloš njima, odnosno narodu, i ovde su zaista najznačajnije odluke pročitane i usvojene. Naravno, nisam ja znao da to je se održalo onako na otvorenom. Ono. Da, da, na otvorenom od 1818. pa sve do 1859. godine. A sada u zdanju ove stare skupštine se nalazi jedna interesantna postavka koja se zove Put stvaranja moderne srpske državnosti, gde onako možeš na slikoviti način da se upoznaš sa time kako je zapravo sve to teklo i kako je Srbija zapravo eto, rasla i razvijala se i koje su to značajne ličnosti Kragujevačke, koja je zapravo uloga Kragujevca bila u stvaranju eto, moderne srpske države. Ovde su pročitane neke od najbitnijih odluka, kao što su sultanovi Fermani i Hati Šerifi, kao i rešenje Berlinskog kongresa o nesaviznoj Srbiji. Spremam se da primim pasoš Kneževine Srbije.
Godine 1953. fabrika zastave pokrenula je i svoj pogon za proizvodnju malih putničkih vozila. Dobila je licencu Fijata za izradu zastave 750, koji brzo dobija nadimak Fiča i postaje najpopularniji auto u celoj Jugoslaviji. Fiča i dan danas ima brojne fanove širom sveta, a blizanci Slavoljub i Miloljub iz udruženja ljubitelja Fiči će mi prirediti nezaboravnu vožnju. Zastava je sa 30 godina napravila preko 900.000 Fiča, što je stavlja na drugo mesto iza Fiatove fabrike u Italiji, a ispred fabrika u Španiji, Argentini, Nemačkoj, Čileu. Ko voli automobile, ovaj auto rođen da se sredi, da se napravi lep. Mali auto za mali grad, stiže svuda, možda se parkira gde hoćeš. To je onako, gde misliš da nemaš parkiranja, onako, ajde, može i on duđe. Inače, udruženje ljubitelja Fiče je osnovano pre 16 godina sa jednim osnovnim ciljem, a to je da se sačuva od zaborava, jer više se ne proizvodi. A mi koji smo radili u zastavi, želi smo na neki način da sačuvamo taj proizvod koji više nije u eksploataciji, nema ga nigde u svetu i već 16 godina se družimo, organizujemo festivale, skupove, prezentujemo. Nismo u onoj euforiji da se trkamo, da se takmičimo, jer je vrlo teško naći rezervne delove. Jesi, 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 mislim, pogotovo sad, da, što se više ni ne proizvodi to, pa naravno ni delove, ali stvarno to meni je lepo, ono se sačuva ta tradicija. Ovaj auto je auto koji za nas u mladosti koji smo bili, koji je imao devojku, vidiš kako je blizu, prisno sve, stvori se odmah, emocije, ljubav. Tako sam ja i moju suprugu upoznao, mada je ona imala Fiću, ali lepša supruga nego Fića. Supruga je radila u fabrici. Da, radili smo zajedno, ja i moja supruga smo da radili u fabrici. Mi volimo tog Fiću, zato što nas je, pošteno ti kažem, i odhranila. Mi smo zastavu radili, napravili smo i kuću sa tom Fićom. Ali prevelika ljubav i nostalgija za fabrikom je meni stvorila želju da ja imam nešto od te fabrike, a to je ovaj Fiće koga negujem, čuvam i pazim. A koje godište je ovaj Fiće? Ovaj Fiće je zadnja serija, 84. godište, a imam kabrioleta koja vozi moja unuka 1979. godište. Ja moram, Carlos, da ti ovaj auto pozajmim da nađeš neku devojku da se provozaš i da se oženiš. Da budem ja šmeker, Da se oženiš ovde u Srbiji. Hoću. 30 godina, a ništa se ne pipa. Kako je kupljen, tako se vođe. Evo. A ovi novi automobili, posle 5 godina mora ga popravljati. Jeste, jeste. Banjač, ja moram da te naučim da voziš Fiću. Naravno. Polako, ali... Kvačica, obra, ne palim. Šta. Kvačilo, prva brzina. Prva brzina napred, jeste. Nemoj umenjač. Evo ga, bravo, bravo, Carlos. Evo, još neka riba nas snima. Da, da upalimo svetla. Prva i mali gas, sad stisni. Kvačilo, druga. Kvačilo, druga. Al, al ti vero. Carlos, pa ti kod da si rođen u Fići, bre. Bo, samo, još samo, mi treba, naravno, ono, da pasimo. Ovde, ovde moramo polako, a Boga mi... Možemo mi da te učlanimo u udruženje ljubitelja Fića. Pa ja sam ljubitelj Fića. Tako da. Samo, Karlo, se fali ti ovde jedna devojka, Boga mi, ti bi bio sigurni. To uz Fiće hoću da dobijem. Mislim, to ću da nabavim sigurno. ima da nađemo jednu našu Šumadinku ovde. Ja nemam ništa protiv. Imam poverenje da ti pustim Šumadinku u kolima. Da sediš njom i da... A na kraju krajeva i da je oženiš. Dobro, i to bi bilo super. Ti si Smiljka, nadam se u redu. Piješ lekove redovno? U redu sam. Sve je po propisima. Izvoli, Smiljka. O, hvala vam se, Smiljka.
Centar za negovanje tradicionalne kulture, Abrašević, osnovano je daleke 1905. godine i jedno je od najstarijih kulturno-umetničkih društava. Ovde se neguju folklor, gluma, muzika, a ima svoj orkestar, studio, pa čak i radionicu za izradu nakita. Imao sam prilike da prisustvujem pred premijeri predstave i uverim se koliko članovi Avraševića rade na širenju kulture i očuvanju tradicije. Bojan je sa obale Jadranskog mora, a kako je završio u srcu Šumadije, ovde su ga doveli ljubav i vrhunsko podnevlje za vino. Podrum je poneo ime po hrastu, koji je toliko star da pamti kneza Miloša i doba kada je Kragujevac tek postajao srpska prestonica. Vinarija je nešto mlađa, postoji 13 godina, ali ne sumnjam da će s ovakvim kvalitetom još dugo da traje. Živeli. Živeli. Što je lepo vino, čoveče. Bojane, Chardonnay. Lepo, iz Šumadije, najljepše. Inače, ono, ko mislim opet vinarija u Šumadiji, to naravno, ono, koji šumadijski pejzaž imamo, ono, ima predivni, u pozadini. Ima ovaj, predivni pogled odavde. Imamo ova vinarija od 2008. Prvi zasadi u porodici Stevanović. Pođe je dobila ime po starom hrastu, kao što vidiš ovdje, stari hrast. Yes. Kažu negde preko 250 godina. Ovaj hrast? Da, da, da. Yeah. Nasleđuje ga oko 250 godina. Stariji dobiti, od da. Vinograda i... Stariji od dosta toga. A inače pričaj mi ono, pošto ti nisi odavde baš nisam, u Šumadije. Nisam odavde, ja sam iz Herceg Novoga. Kako ja u Šumadiji, da, to je pitanje svih pitanja. Kako? Zadnjih 6 godina sam radio na prekookeanskim brodovima, najvećim Royal Caribbean. Tamo sam bio asistent menadžera sportske aktivnosti i oko svega organizacije. I tamo sam upoznao svoju ženu, koja je bila doktor tamo. I upoznali smo se i sišmo broda i počeli da živimo. Doktor na brodu je bila? Da, da, da. Kao estetska, estetski doktor. Physician. I onda smo skinuli se s broda, probali malo ovdje, ona sad radi ovdje kao lekar. Ja sam ovdje u vinariju, predivnu vinariju. Što tiče toga, mislim da je njen san je da ja radim u vinariju. To i svake žene, ja mislim. Pa je dobro, i to jeste ono, nego ko mislim i svaka žena ono ko samo isto, ono ko želi more i to. Ne znam kako je tebi bez mora, još ovde daleko od mora. Pa sad mi malo nedostaje, sad kad kreće, leto kad kreće, kad je lijepo vrijeme, onda mi pomalo nedostaje sunce, more, taj miris mora. Ali dobro, kad pogleda gdje sam ovdje, gleda uživancija ovdje ispod ovoga starog hrasta. Ne, bez buke, bez samo priroda i... Inače, samo plivamo u vinu i u rakiji, ne treba nam ni voda onako slana. Dosta nam je vino je spas. Ajde, ništa, Bojane, živeli. Živeli, dobrodošao u Šumadiju. I hvala na dobrodošlici, stvarno. Nema na čemu. U Kragujevcu je živo i radio čuveni slikar i pesnik Đura Jakšić. Kuća u kojoj je odsedao kao podstanar, makar i na kratko, bila je predviđena za rušenje, ali je naporima Kragujevčana sačuvana i obnovljena. Danas u njoj nalaze dve stvari, umetnička galerija na spratu i Rakija & Wine Hub u prizemlju, koji predstavlja centar za promociju šumadijskih rakija i vina. O delovanju Hava otkriće mi više Nenad, a Jovanka iz podruma Dramlić o tome kako je biti preduzetnica. Ova predivna dama je jedna od retkih žena vlasnica destilerije na ovom delu zemaljske kugle. S obzirom na to da sam u Gruži gasio žeć sa prvoslavom Aleksićem,
Pio sa Aleksandrom u pevcu spektar voćnih rakija sa zlatom i bez njega. Probao rakiju iz velikih čaša u Kuršumliji i degustirao većinu srpskog rakijskog tržišta. Moram da kažem da ovaj hub, srpski rečeno platforma, nudi sve najbolje od proizvođača lokalnih vina i rakije. Ovde, po istim cenama koje su i u destilerijama, možete kupiti ili probati najbolje proizvode iz ove regije. Mislim da je jako dobra ideja da svaka regija, pre svega u Srbiji, ima ovakvu vrstu degustaciono-prodajnog salona. Ćao! Bravo, Carlos, drago mi što si došao. E, drago meni što si me zvao. Ono, pošto, eto, da znaš, naravno, ono ko dve stvari što najviše volim ovde u Srbiji. Vino i, naravno, rakiju. Pa ja mislim da si apsolutno na pravo mesto. Naravno, sad sam došao na pravo mesto. Verovatno najbolje mesto u Srbiji na tu temu. Jeste. Da. Po čemu? Pa po čemu? Mi smo regionalna agencija za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoralja. Javna institucija i otkud mi sad u vinu i rakiji. Pa mi nekako duboko verujemo da je naše vino ovde u Šumadiji najbolje u Srbiji, verovatno i u bivšoj Jugoslaviji, a s druge strane duboko smo ubeđeni u to da je naša rakija šljiva najbolja na svetu. Dobro, za šljivu nemam ništa da kažem. Pošto jeste. Za vino, pa ide, mislim, možda ima i onako župa, pa ono Negotin, taj kraj. Dobro, mi Šumadinci smo ponosni na neke naše proizvode, to je prosto naš identitet. Mi svi to znamo u načelu, ali se niko nikad nije time bavio na jedan pravi način, jedan sistematički, strateški način, koji bi omogućio tim našim proizvođačima da izađu na tržište i da kao takvi budu prepoznati širom sveta. Što možete da probate ili kupite ovde, preko 90% toga ne možete naći u maloprodajnim lancima. Mi imamo par tu velikih proizvođača, poput Aleksandrovića, poput Radovanovića, ali najveći broj njih su mikrovinarije i mikrodestilerije koje ne mogu da pristupe tržištu na adekvatan način. I upravo inače, ovaj prostor to njima omogućava. A da, da, da. Inače, ovo mesto jeste ono ko omogućava ovim malim proizvođačima da se, ne znam, ono ko upoznaju malo bolje, da ljudi čuju za njih, da se komercijalizuju do nekle. Između ostalog. Jer ovde možete doći uživati u vinima i rakiji. Svako. Ovakvo mesto, ovakav koncept, jel postoji samo ovde u Kragujevcu ili ima ono još u drugim delovima Srbije? Ovo ovako, u javnoj svojini, postoji samo u Kragujevcu, u Srbiji, a ja mislim na teritoriji bivše Jugoslavije. Ali baš mi je drago da je mogao ovaj koncept da nastaje i eto ono. I ja se nadam da će to da se razvija. Naravno, da se razvija. Jer ono što mi radimo ovde nije ideja da to bude samo Šumadija. Ideja je da ovako nešto bude u čitavoj Srbiji. O to mi koji se bavimo projektima zovemo pilotiranje. Carlos, evo jedna čista ekskluziva za tebe. Opa. Šumadinci vole i verni su tradiciji, ali ponekad uradimo i neke nove stvari. Ovo je prvi srpski Malbec, vinarija Delena, pored Topole. Jedna potpuno sjajan proizvod. To je baš dobar primer male vinarije. Bane, koji je vlasnik vinarije, je naš prijatelj i mi cenimo ono što on radi i ovo zaista treba probati. Ovo je sorta koja je otišla iz Francuske u Južnu Ameriku, pa sad iz Južne Amerike vratila u Evropu i to baš kod nas i to baš ovde kod Topole. Opa. Znači, prvi srpski Malbec, sjajan, moćno vino i nadam se ćete sjediti. Ajde, da smo živi i zdravi. Da smo živi i zdravi i debeli i pravi, ali... Naravno, da probamo. Živeli? Živeli. Što je lepa rakija. Mnogo dobra. I lepa i dobra. I to je vaša.
jeste rakija koja je 30 godina stara, to je ranka rakija, odležavala u hrastovom buretu 7 godina i sada je ovde da može da se degustira i da može da se proba. U ograničenim količinama nje nemamo dovoljno, zato što sada proizvodimo rakiju u podrumu Dramić. Proizvodimo rakiju od čačanske rodne, odnosno od šljive, koja je neki način nastavak ranke i dominantna u Šumadiji. A inače samo imate rakiju od šljive ili imate još neka druga ono, voćka ili... Samo rakija od šljive, zato što nastavljamo porodičnu tradiciju. To je tradicija koja je u porodici duža od 100 godina. I uvek smo proizvodili rakiju od šljive. Čak su moje pretke zvali rakidžije, zato što su se bavili rakijom. A i onako, ja sam čuo da vi ste onako jedina žena što pravi rakiju. U Šumadiji, u našem udruženju, jedina žena. Ja sam se bavila nekim drugim poslom i još uvek se zapravo bavim još jednim poslom, ali sam se rakijom bavila kao hobijem. U jednom trenutku sam ja videla da bi bilo dobro da nastavim tu tradiciju proizvodnje rakije. Počela sam da proizvodim. Mnogo je važno ovo što se dešava na polju proizvodnje rakije u Šumadiji, jer, kažem, mi svi pečemo rakiju, svi proizvodimo, mi rastemo uz kazane, ali je red da malo i tu rakiju promovišemo, da zapravo ljudi kad pomisle da bi trebalo da popiju kvalitetno piće, da je to rakija, i to rakija Šumadije. Ma jesu, mislim, eto, ja sad, onako, ja sam, mogu da kažem sad da sam onako ekspert za rakiju, a mogu da kažem da stvarno jeste dobra. Jeste. A pogotovo kad je žena. Onako, samo ja posle da postanem jedini Meksikanac u Šumadiji, što isto je član onako udruženja, i da proizvodim rakiju. Pa može. Za nekoliko godina vić. Mada kad je žena proizvodi, onda ima i jednu posebnu notu. Ma dobro, naravno, mislim, žena pa jeste i dalje, da ima to onako posebnu notu, ali još da dođe Meksikanac i da ima isto posebnu notu posle. Onda bi to bila verovatno dobra kombinacija. Pa ćemo lepo da se družimo i tamo. Uz rakiju. Uz rakiju, naravno. Obavezno. Drugi dan u Kragujevcu je bio još bolji od prethodnog i teško mi pada što neće biti trećeg. Obišao sam jednu od najpoznatijih fabrika, dobio pasoš Kneževine Srbije, vozio se legendarnim Fićom, uživao u predstavi i probao vrhunsko vino i rakiju. Morat ću ponovo ovde da dođem, jer ovaj grad ima još toga da otkrije.